Marko, ono što smo čekali da se rezultatski napravi razlika u odnosu na neke od timova, dočekali smo danas. Videlo se iskreno od prvog trenutka da postoji razlika u kvalitetu, ali smo čekali da bude razlika i što se tiče golova. Dogodilo se to u nastavku, mada i u prvom poluvremenu mogao da bude još koji gol. Pa jeste rezultatski na kraju ubedljiva pobeda, s tim što nije to delovalo tako. Mislim, kad neko pogleda rezultat, verovatno ako nije bio ovde, misliće da je to bilo više rutinski. Jesmo mi kvalitetnija ekipa, to je sigurno. Ali mislim da nismo danas uopšte dodali gas negde ni na 70-80%. Mada moramo biti objektivni i reći da je ova ekipa od prvog do 90. minuta bez obzira na rezultat igrala sa puno igrača, jako nisko sa puno igrača iza lopte, i onda nismo objektivno nešto ni baš lako dolazili do nekih situacija da ih ugrozimo. Imali smo dva gola iz prekida i mislim da je onaj moment jako bitan, taj drugi gol Kamenovića kad smo vratili prednost na početku drugog poluvremena, da ne bi ulazili u nervozu, baš tako, da ne bi ulazili. Posle smo već blizu 60. minuta vodili 3-0 i onda je tu bilo sve odlučeno, ali 3-1, ali taj gol je jako bitan, da ne bi ulazili kako prolazi vreme u nervozu i da ne bi dolazili od nekih drugih situacija koje nismo želeli, ali sve u svemu pobeda zaslužena, čestitke igračima i idemo dalje. Dobro, sad 4-1 i sad ako ulazimo u sitne koske, kako se kaže, i tražimo neke detalje, možda u ovom trenutku to nije potrebno, s obzirom da se igralo koliko da se dobije, ali ono što jeste, a to je da mora da ide lopta brže, da smanji taj broj dodira i da taj zadnji pas možda bude brži i bolji. Može, ali opet pričam raspored tih igrača, mi smo znali... A i oni su napunili. Puno igrača tu stoji, u tri defanzivna vezda i tri centralna beka, i verujte mi da je teško doći u tu zonu, dakle se taj završni pas daje, teško. Sad to se možda malo otvaralo u zadnjih 15-20 minuta kad su oni pali, kad su izgubili taj raspored, ali oni su i na dva gola razlike u minusu držali defanzivno blok totalno nisko. Mislim, dobro, to je njihovo opredeljenje, ne pričam o tome, ali kažem da nije to baš tako. Ono što smo mi bolje morali da radimo danas, pogotovo sa Mančićeve strane, da više probijamo i da dolazi više kvalitetnih centar šuteva, tu smo mi zakazali. I ono što smo ubacili iz centar šuta smo dali, dva gola smo dali sa boka iz prekida. Tako da je to neki recept kada ekipa tako brani, da ta lopta mora da je brže i da se više probije bok. To je jednostavno tako i to mora tako. Koliko god protivnik, ne znam, možda nije u rangu našem, ali kad stoji stoko igrača iza lopte, dovoljno je malo da je ne primiš dobro ili da se nešto desi. Da. Dobro, ali tre gola su data glavom i to centar šutev iz boka. Pa tako, a jesu, ali dva iz prekida, to tome pričam. Da smo imali više centar šuteva iz igre, mi bi sigurno bili još neuporedivo opasniji, ali dobro, tako je kako i idemo dalje. Dobro, ti tokom utakmica, tokom prvenstva, tražeš tim, sad je došao Mitar, a došao je ovaj mali iz Beograda. Jesi zaokružio to traganje za kompletnim timom, jer vidi se da tu još po nešto možda nedostaje? Pa da vam kažem, uvek postoji mogućnost da igrač dođe, ako je taj igrač, imamo neku informaciju ili procenu ili ga znamo da je kvalitet za nas. I normalno da ćemo probati da napravimo nešto ovih desetak dana. Do 15. znači nije ni malo vremena, ali opet je bitno da taj igrač bude u kakvom takvom stanju, smisleno da najbolje bilo da se takmiči ili da dolazi iz nekog ozbiljnog grada. Mitar je danas dao dva gola, videlo se da je profil igrača koji nam je lego dobro. Ali i sada nije prošao sve, Grčevi su ga na kraju hvatili. On njega stalno vati Grčevi, kad prođe i kad ne prođe, on je prošao pripreme, ali dobro, igrao je tamo dva puta, imao je nastupe, vidi se da je u ritmu, u nekom kakvom tako, možda nije na 100%. Dao dva gola. Jeste, u krajnjem slučaju, njegov posao je to, ali hoću da kažem, naravno da ima prostora, ako nađemo adekvatnog igrača, pogotovo ka napred igrača koji može ovo to da probije, da dođe između linija kvalitetniji itd. Nadamo se da, ako ga nađemo, nadamo se da ćemo ga dovesti, ali nismo daleko od toga da ćemo reći ne treba nam. Sigurno. Treba nam, naravno, uvek igrač, dobar igrač uvek treba. Ja sam to u najavi utakmice rekao kako je bilo, kako je krenulo. Strepili smo tri utakmice protiv prvoligaša, međutim sve to dobro prošlo i ja bih rekao da, bez obzira na to da smo bili oprezni, rekao bih da lako držete lestvicu i
postavljate neki zadatak i prema sebi, ali i prema publici. Radnički polako postaje jedan od lidera, kandidata. Je li to neki novi problem, teret za vas ili ne? Ne bi trebalo da bude teret. Pozitivan teret ili negativan, sve zavisi gde kako. Ne, mi ne vidimo ga uopšte kao tereta i ne bi sad volio da pravimo neke mi sad dugoročne planove, ali s obzirom na to kako smo prošli ta tri kola koja su eto za nas bila, neću kažem šokantna, nego iznenađujuća, kad smo videli raspored. Ti si imao tri prvoligaše. Tako je, kad smo videli raspored i s obzirom na ovu utakmicu, mislim da ovi momci razmišljaju isto, to je bitno kako oni razmišljaju pre svega. A to je dobro za Slučanicu. Jeste da mi imamo ovakav start kakav imaju i onda da oni vide da mogu u ovoj ligi, ali da jesmo neki od glavnih kandidata. Ne mogu ja reći da smo glavni i jedini, ima tu još ekipa koja dosta ulažu, koja rade dobro i koje su bile u istom rangu, da i Radnički, sigurno da imaju ambiciju, ali još puno, da, mislim da je tek 7-8 kolo neki tamo, da. Polovina ovog prvog dela, kad će se već doći do nekog verovatno odvajanja ili predava, ali evo vidite da su i taj Popovac koji je bio prošle godine u toj ligi opet je danas dobio gostima i on ima 10 bodova. Skup dobrih igrača. Jeste, jako iskusnih dobrih i tako da će ono što stalno ponavljam svuda biti teško, već u Knjaževcu da se donesu 3 boda i tamo je Popa Stojanović jedan od najboljih igrača ove ligi bez obzira što je u godinama. Bilo gde da odemo nećemo lako proći, nećemo lako doneti bodove, kao što ni danas kažemo opet ovo nismo baš lako rešili, nema a rezultatski jesmo ubedljivo. Tako da ne bi da pravimo neke planove. Upravo tako. Imamo period do zime, pa imamo prelazni rok na zimu, pa imamo opet proleće, tako da pa dugo je, velika je pripreme, tako, velika je to priča, ali bodovno mi jesmo tu, jesmo gde sad i daj Bože da što duže ostane. Brejk u Knjaževcu bi ove moje reči možda osnažio, ali idemo polako, korak po korak. Jeste, moramo da odigramo i tu utakmicu kupa u sredu. Da imamo ozbiljnog protivnika i nekako je vidim kao neku pripremu za Knjaževac. Opet imamo posle 3 dana odmora do te utakmice, tako da eto, nadamo se da pre svega u Knjaževcu donesemo, da napravimo dobre stvari, a daleko od toga da i u sredu idemo tamo da se predamo, idemo da se takmičimo. Kako smo strepili, odlično ide. Marko, samo napred. Hvala.